Cijelo večer, da, vi ste ovako promašili temu. Ništa, a ja sam za Mimu rekao, da mi onako tupavo izgleda, nisam promenio to mišljenje. A, ne znam, isprazna je osoba totalno, sad da kažem da je samim tim i zanimljiva jeste. A, ne verujem da ova žena može nekom nešto loše da učini, bar sam ja to tako video. Ono što mi je simptomatično kod Gruje, za koga nemam neko pretjerano izgrađeno mišljenje, nije dozvolio svojim ponašanjem da uopšte nešto uvidimo kada je njegov karakter u pitanju, ili je fokus bio na svemu ovome što su ljudi večeras pričali, a to je, ne znam da li jedna osoba rekla da Gruja nije pričao sa njom i da nije išao u krug. Ne mogu da zamislim, ja sebe ne bih mogao u životu da zamislim da se zabavljam duže od jednog ili tri dana sa osobom kao što je Mima, jer ne bih znao šta da popričam sa njom uopšte. A sad, to automatski ne znači da ona služi za neke druge stvari, ne mislim to, ali od čime Gruja bio sa ovakvom devojkom, a ne mogu da imam neko konkretno mišljenje. Ako sam pokušavao da nešto izgradim, nisam to uspeo, jer je više nam je dao zapravo da razmišljamo o tome ovo što su rekli ljudi, da da ti je neskladno mi je da u cijeloj toj situaciji se stvarno više baviš pivima i parama za kocku i ostalim stvarima, nekako mi to ne ide. Gledao sam te večeras, svako ko te ostavio, rekao si mu hvala, vidim da ti je ovo bilo bitno, i kada sam ih poslao u izolaciju, iako nisam razmišljao pre toga koji ću efekat da dobijem, kao što mi malo pre Milica kaže da sam promašio, ja kažem, ba nisam ja taj koji se bavi time da li je izolacija uspešna ili nije. U osnovu, što znači uspešna izolacija? Pa nije, i to si upravo, nemam pojma, Gastos poslao Zeca i Ćubu, koga beše, pa svi smo ovde ravnopravni, svako doprinosi. Tako da, nisam imao nikakvu nameru da neki efekat postignem, ali efekat koji sam uvideo večeras je Mimina hladnoća i totalno odsustvo fokusa na ovo, a Gruin fokus je bio da se svakome koga je ostavio večeras zahvalio, toliko mu je to bilo bitno, pa se vraćam na to. Od trenutka kada sam ih poslao, imao sam utisak, i to sam rekao nekome pre neki dan, da je Gruji mnogo više značila ova izolacija, da ima taj reality moment, da je morao nešto da pokaže svih ovih sedam dana. Ne kažem da je pokazao tim utorkom što je uradio, to je neka druga dimenzija, ali mislim da mu je cijela ova nedelja bila bitna da pokaže nešto, da osim toga što se nadmeću, što ne mogu da im zamerim ove slične stvari, radim i ja. Tako da, Mima mi ovde, ja nemam osjećaj da je Mima ovu stvar uradila iz bilo koje emocije. Iako kažu da se zaljubila Uroša, ja to ne mislim. Ona meni tako tupavo i glupo, ne znači da bi bila sa svakim muškarcem, to ne mislim, ali da može svako malo da se potrudi, mislim da bi mogao da te ima. To si pokazala, nažalost. Video sam uživanje kod Gruje večeras kada loše govore o Mimi. Nasuprot tome, kod Mime to nisam primetio. Tako da, eto, da dužim Grujiću da pošaljem. To je to. Hvala ti, Ivane. Ivan, kao ovo nedeljni vođa, je postavio Mimu i Gruju u izolaciju. I vi misleći na Mimu i na Gruju, imali ste prilike da čujete mišljenje svih učesnika elite vaših cimera upravo o vama. I hajde sada da kažete kakvi su vam utisci, da li ste u nekog razočarani, da li vas je neko možda pozitivno iznenadio. Definitivno je Mima pobedila ili izgubila, kako se već to naziva, zavisi s koje se strane gleda. Mima ide u izolaciju, Gruju ste sačuvali. Hvala. Pa hajde Mimu prvo da čujemo. Mima, da li si očekivala da će te cimeri poslati u izolaciju ili si mislila da će ipak Gruja tamo ići? Da, i tekako očekivano. Znala sam da ću da idem. Možeš slobno to nam... Smatram da većina ovdje ljudi je bila baš blaga, očekivala sam malo drugačije, bili su mnogo neiskreni, da mislim će budu grublji, bili su neiskreni, pričaju ovdje neke šlagere, neke budalaštine, pričali su da, što su rekli bili u početku, da im nismo inspirativni, a i tekako ovdje pričaju po ćoškovima o nama, o našem odnosu, da nisam energična, ok, naravno, nema potrebe da budem, da pokazujem svoju energiju prema nekome prema kome mislim da nema potrebe za tim. Drago mi je da idem u izolaciju.
Ne znam, imala sam nešto da ispričam, ali mi je sad već... Jel te neko razočarao, jel si očekivala nekog, od nekog da će te sačuva, on te poslao u izolaciju, ili ima negdje gde si ostala šokirana? Pa, ne, nisam ovaj... Ne, očekivala sam da će me pošalju i ovi koji su me poslali, koji su me ostavili su rekli samo zato što sam žensko. Jedino mi je žao da kažem što sam sebi dopustila da mi se ovdje neke osobe približe, u početku to nisam dopuštala. Eto, malo sam se poljuljala što se tiče realitija. Kome si dozvolila da ti se približi? Pa mnogim ljudima sam ovdje dala pristup da porazgovaraju sa mnom, pa makar i 10 minuta. A ko? Pa većini ovdje ljudi sam dala ovaj pristup da mi priđu, da mi se obrate. Tako da, nadam se da ću to promijeniti i da ovdje sljedeći put kad mi neko priđe, neće dobiti nikakvu reakciju od mene. Hvala Mima Grujov! E, poštovanje Ivana, što se mene tiče, ova nominacija mi je baš trebala da bih čuo pravo mišljenje mnogih ljudi odavde. Nisam imao mišljenje da takvo mišljenje o meni imaju, na primjer, Teodora, Bebica, Miona, Kadra... Svaki put rekao da je normalan čovjek. Aca, bravo, Aca. Ja komentarišem pozdrav. Dobro, Bebica jeste uvek, sad Bebica se uvati od toga, ali... Svaki put. Bebica te uvek negativno komentariš. Svaki put. Mene nisu pitali za mišljenje. Ovaj, tako da... Vidi Ivana, posle ovih nominacija znaću kome mogu da se pružim, da verujem, da kažem, da gradim neki drugarski reality odnos za početak. Znam s kim zaista više neću imati nikakvu komunikaciju, neki ljudi me od večeras ne zanimaju. Uvijek svakom dam šansu da vidim... Koga si precrtao za vek, što se kaže? Nebitno, vidjet će se vremenom. Što se tiče tog nagađanja, da li bi se ja pomirio sada sa njom, ja mogu samo da kažem, vreme će pokazati, jer šta god da kažem, niko više ne može da mi veruje posle onog što sam pričao pa pogazio. Tako da, eto, fokusirat ću se na ono što mi je dosta ljudi reklo, da zaista zauzmem taj stav, da zaista se promenim u tom nekom smislu i da radim na onome na čemu treba, to je na sebi generalno i da izgradim sebe do kraja reality onako kakav trebam da napolju izađem i da nastavim sa svojim poslom, u čemu sam najbolji. Dobro, ovo je reality, ovdje se ne peva, možda se zapeva, ali ovdje ste da pričate, iznosite svoj stav, ovo važi za sve. Što se ti... Da ne bude kao, ja neću iznosi mišljenja, ja sam pevač. Ja sam ovako rekao, po stavu, da poradim na ono, sve što je bukvalno Stefan me posavjetovao, eto na tome svemu da poradim, da bih mogao sutra svojim poslom da se bavim na nivou na kom treba da se bavim. Smatram da nisam nikako sujetan, znači to je budalaština što sam čuo večera da sam ja sujetan. Smatram da svoju energiju, moram se da dam primjer samo jedan gdje to mogu da pokažem to i baš prema Kadri, kada je ovdje Miljana došla, uzela mu mikrofon, ja sam rekao Miljana, vrati mu odmah da završi pesmu, nemoj to da radiš. Ona je rekla, ne može ova pesma sada da ide, nego ću ti otpeti neku drugu. Znači ja da sam sujetan, ja bi se sladio time, uzeo bi pošto poto taj mikrofon i nastavio. Drugo, za energiju moram da kažem da ljudima, moram ljudima da kažem da kad sam u problemu, ja svoju energiju ne mogu da prikažem. Ne znam šta ljudi očekuju da prikažem kad imam misli o svojoj deci s polja koju neću vidjeti 10 mjeseci, o nekim stvarima eto, koje me čekaju kad izađem što se financija tiče. Ovdje sam zapao u problem gdje sam gradio 3 godine odnos koji sam gradio i borio se za to, desilo se šta se desilo, znači ja ne mogu sad da pokažem niti neku energiju, niti ne znam ni ja šta. Misliš da si bio energičniji u Zadruzi 5? Ne, mislim jer sam isto bio u tom odnosu katastrofa. Ja sam na početku bio odličan, prvih ne znam koliko dok nisam... Misliš da te Mima trajno unakazila? Ne ona kao ona, nego ja sebe u tom odnosu. Ja mislim da sam sebe previše dao, svoj fokus sam posvetio samo tome i u toj zadruzi i ovdje, eto, na početku ove zadruge. Smatram i tekako imam više da pokažem, a da nisam pokazao zbog tog odnosa. Pa evo imaš priliku sada, Grojstvaro, da vidimo tvoju drugu stranu. Imam priliku još 9 mjeseci, poradit ću na svemu tome i mogu samo da se nadam da će to biti tako. Vreme će pokazati, šta drugo da kažem? Što se tiče samih nominacija, smatram da je 10-12 nominacija bilo posleću tebe zato što si žensko, da ne spavaš na hladnu dušaku ili slično tome, tako da mislim da bi razlika bila mnogo upečatljivija i da bismo eto... Feminizam te sačuvao. Pa neka bude tako. Tako da, eto, to je ono u suštini što imam da kažem.
Znam kome ću sada posvetiti svoje vreme. Dobro, pratit ćemo te, da, i vidjet ćemo koji će tvoji odnosi poravnati. Da se družite, on ima pozitivnu energiju. Naravno, prenesu mi malo. Hvala svakome na savjetu koji mi je uputio još pre nego što sam on uradio i znam da je bio dobronameran, iskren i znam da sam trebao da poslušam, ali eto opet negde i u tom pijanstvu poslušao sam malo više srce nego razum. I želim da kažem da, u stvari da se izvinim svakom kome sam eto oduzeo vreme, njegovo dragoceno, pošto... Kako misliš da se izviniš? Pa da se izvinim svakom ponosom kome sam, pošto sam čuo od par ljudi da sam oduzimao vreme tim razgovorom gde sam tražio savjeta. Ja sam zaista teo samo da iznesem ono što meni negde bude lakše kad se ispričam s nekim. A taj koji ti to zameri... Nije baš... Dobro, da. Ajde, hvala ti, Grujo. Ne treba se izvinjavaš, ti ovde jesi da razgovaraš ukoliko neko lažno tebe savjetovao, to je njihov problem. Definitivno, Mima ide u izolaciju, se bori za opstanak, možeš naravno, u nedelju, zajedno sa još jednom...